Ναι. Νέμος. Ναι, Νέμος. Κοτεύω εγώ ψεπίτα. Μίσης δεν έμας μίσα. Μα ζάχ το πηγλάς. Zapravo ne. Ljudi su se stoljećima borili za pravo glasa. Nemo to joj odbaciti. Imaš pravo i građansku dužnost izaći na izbore i dati svoj glas. I nemoj govoriti da to nema smisla, jer ima. Ima smisla. Ima smisla. Ima smisla. Kako uopće možeš biti nezainteresiran? Kako? Svima nam je pun kufer političara i vladavine prosječa. I ispod prosječa. Evo ovdje pod brojem 3 kruha i para. Odi i daj svoj glas. Nije bitno kome, bitno je samo da izađeš na izbore. Možeš prekrižiti listić, možeš zakružiti neče ime. Na dodat. Nacrtati nešto. Čarap. Skomentirati. Zašto da nas boli briga kad možemo utjecati na svoju budućnost? I tvoj glas može učiniti promjenu. Ako je svima sasvim sve jedno, stvari se nikada neće promijeniti. Ono, stvari su vrlo jednostavne, ne znam kojih sada komplicirati neko. Ako tebe neko jebe... A tebe boli kura što tebe neko jebe? Šta ti je? Nemoj govoriti da te niko ne sluša. Slušaj, taj dan, svi. Ako ne odeš, tvoj glas ide većini. Možda baš većini koja se tebe ne sviđa. Je li to ono što želiš? Nije bitno kome ćeš dati svoj glas, bitno je da izađeš na izbore i da se tvoj glas čuje. Pokaži da postojiš. Stvari se mijenjaju malim ulicama, stvari se mijenjaju na izborima. Nemojte protratiti svoje pravo. Da, ajde, aktiviram se više. Ne budi ovica. Beee! Daj, izađi na izbore. Evo ti mutimo toš. Bori se za ono što želiš. Tvoj glas je bitan. Svaki glas je važan. Odi i daj svoj glas. Daj svoj glas. Daj svoj glas. Izađi, daj svoj glas. Promijeni nešto. Pokreni se! Aktiviraj se. Izađi. I ja ću glasovati.